Ovako izgledao četvrto veče NATO agresije na Jugoslaviju 99. godine u Buđenovcima. Ono je poznato po prvom obaranju američkog takozvanog nevidljivog aviona zaslugom Jugoslovenske raketne brigade. Međutim, danas možemo pogledati dokumentarac Drugi susret koji govori o prijateljstvu između vođe te brigade i pilota koji je taj pad aviona preživao. Producent Željko Mirković je oko 5 godina radio na filmu o životu pukovnika Zoltana Danija, ali je 2011. godine snimio i njegov drugi susret sa pilotom Dale Zelkom. To je bilo 99. godine, 27. marta. U 20 sati i 42 minuta je oboren taj F-117A. I to je zasluga jako dobro uvežbane posede, ekipe, tima, 3. raketnog diviziona u sastavu 250. raketne brigade. Bili smo u stanju pripravnosti broj 1. To je najviši stepen pripravnosti iz koga se može posle lansirati rakete na određeni cilj. I mi smo posle za ukupno nekih 18 sekundi završili taj posao prema tom cilju. To može samo uvežbana posluga, dakle tim koji radi fantastično. Kada je pukovnik Zoltan otišao u penziju 2004. godine, producent Mirković je dobio njegov pristanak za snimanje dokumentarca u kojem je kasnije iznenadno došlo do ideje da se Dani i Zelko za početak upoznaju putem interneta. I onda smo snimali jednu scenu u kojoj je stariji sin Atila preko kompjutera, preko interneta je uspostavio, dakle, pronašao je Dale Zelka, tog pilota. I u jednom trenutku, ali to nije bilo u planu, u jednom trenutku pita, kaže, tata, šta bi ti rekao kada bi se jedan put sreo sa tim pilotom? Da bi ti imao nešto protiv? Poruku, pa ne bi imao ništa protiv, on je bio profesionalac, izvršavao svoje zadatke. Ja sam bio profesionalac, izvršavali smo svoje zadatke. Ja bih rekao, ajmo na jedno piće. Stvarno, rekao, stvarno. Dugo očekivani susret je prošao normalno i porodično. Dale Zelko je otišao kući sa drugačijim mišljenjem o Srbima, a do tad je imao informacije za koje kaže da su više ispolitizovane. Video je svu našu srdečnost, ali i svu osudu događaja iz 99. Došao je do saznanja da ljudi mogu da pamte, ali i da praštaju. Kad smo bili tamo isti u Šimanovcima, kada smo tražili mesto gde on iskočio, pa gde je bio avion, pa ko je video, šta je video i tako dalje, onda su ti ljudi razgovarali sa njim. On isto sad porodičan čovek, ima 4 dece, 5 je na putu i tako bori se za život, bez obzira što ima penziju, ali kaže da nije dosta, mora da radi. Tako da nije baš njemu sve jedno. Njihovo prvo druženje je bilo na porodičnoj večeri kod pukovnika Danija. Zelkovo iznenađenje za Zoltana je bila maketa aviona F-117A koju je dobio iz fabrike, a kada je pukovnik odlazio njemu u posetu, takođe je poneo simboličan poklon. Inače, Dani u svojoj staroj kući ima i veliki deo aviona koji je oborio. I sad, kada mi je to uručivao, kaže, evo donosam ti jedan F-117, ali pazi, kaže, ovog nemoj da uništiš ko onoga mog. Nakon te njegove posete ovde, onda je u planu bilo da i mi odemo tamo kod njega, pa smo supruga i ja i ovaj mlađi sin smo otišli ove godine u maju mesecu. I onda je sad bilo isto pitanje šta će mi poneti njemu da bude upečatljivo, da bude interesantno. I onda vrlo jednostavno, ako meni donu avion, ja ću njemu da odnesem raketu. Porodice Dani i Zelko su pokazale veliku prisnost u dokumentarcu. Dale je čak i prisustvovao rođendanu Zoltanove ćerke Irene i dobio tortu u obliku stelta koju je napravio Tibor, najmlađi Danijev sin. Pilot Zelko je od Danija naučio i kako se prave kore za pitu, jer je pored pljeskavica zavolio i pitu od jabuka koju su mu spremali. Mi praktično sa tim dokumentarnim filmom želimo da pošaljemo poruku mira u svetu. Ta poruka treba da nosi jedan takav ozbiljan stav da praktično kroz kompromis i kroz razgovor možemo doći uvek do rešenja. I između ostalog i to da je porodica osnovna vrednost čovečanstva i da to moramo negovati i da u momentu kada čovek gubi osnovnu vezu sa porodicom i kada čoveku izađe iz glavnog cilja porodica, onda praktično gubi se pozitivno razmišljanje o svetu. U poseti Buđanovcima u kojima je pao pogođen avion, saznali smo da se meštani još uvek sećaju te kobne večeri jer je pamte kao noć u kojoj su mogli izgubiti život.
Međutim, jako su ponosni na činjenicu da je baš u njihovo selo pao nevidljivi, pa su čak i skupljali delove aviona i preprodavali ih. Nas je bilo jedno 25, možda i 30-ak prodavnice, ali ne znam da li je neko da nije držao flašu, da je bio trezan. Kad je počeo avion da pada, strašno se na nebo stvorilo, bljesak, to je, misliš da gore nebo i zemlja. I pao je tamo u kanal, se odvuko sa njegovim onim padobranom. Međutim, ja kažem, ajde da idemo da ga vatamo, a ovi ofarbani kažu, ej, braćo, kaže, nije to običan čovjek, to je strašno, nisu smeli da idu. I niko nije normalno ni išao. Izgubili smo se svi, moram priznati, strašno je bilo. Izgubi se ja, bežim na jednu kraj stranu, na kraj ulice, bežim na drugu, kako okrenem, pogledam, avion iznad glave. Vreme, mislim da je stalo, avion sve brže i brže leti. Žene sa decom jure, jedno preko drugi padaju, vrišti se, jauče. Strašno je bilo. E sad, da li mi treba da se ponosimo ili ne sa tim, ja s ponosom sada, kada je sve to prošlo, mogu da kažem, drago mi je što sam rođen u Buđanovcima i što je taj ponos Amerike nevidljivi, do tada neuhvaćen, pao kod nas. Ratovi mogu da načine bezbroj ruševina, razvoje porodice i izrode žrtve, ali u retkim slučajima mogu da stvori prijateljstvo. Ovo je bio taj slučaj. Na ovom mjestu je pre tačno 13 godina oboren nevidljivi F-117A. Pukovnik Dani i pilot Zelko nisu ni sanjali da će danas biti dobri prijatelji i da će pogled preko Nišana zameniti zajedničkim pravljenjem pita od jabuka.